Ja mislim da svi možemo da budemo zadovoljni i brzinom kojim smo uradili ovaj posao i kvalitetom posla. Negde oko 4.500 metara kvadratnih novog gradskog trga je urađeno. Ono što je bilo u prethodnom periodu, svi znamo da su zaista bilo u lošem stanju i ploče i materijal i instalacije. Sada je ovde, kao što vidite, sve novo, i kišne instalacije i rasveta je nova. Ono što je ostalo iza nas, vezano je za Dom vojske, biće rekonstruisano u sklopu rekonstrukcije Doma vojske, dakle tu mislim na ove neke žardinjere koje se vide iza nas. Urađeno je kvalitetno i brzo, napravili smo i sastanak sa svim ugostiteljima koji ovde funkcionišu i posluju sa ove strane Belog trga i od proleća će ovde biti jednobrazne letnje bašte, dakle želimo da kada neko dođe u grad, bilo da je stanovnik Pirota, bilo da je neki naš gost, vidi da je ovo grad sa uređenim prostorom, sa nekom disciplinom. Trudit ćemo se dakle da ti suncobrani više ovde da se ne postavljaju, nego da budu uređene letnje bašte, onako kako ih je naš urbanista nacrtao, i da to bude zaista lepo i za videti, a i za funkcionisanje. Kao što vidite, ovo je manje više beo behatan, ja zaista pozivam naše ljude da čuvamo, ovo je naš. Evo već mogu da vidim i neke žvake i neke tragove od ulja, mi ćemo se truditi da to kroz vreme održavamo, da pronađemo neki način, neke mašine, ali pre svega svi treba da čuvamo ovaj gradski trg u kojoj je uloženo 40 miliona dinara. Kao što rekoh, 4.500 metara kvadratnog novog trga i mislim da je za sve nas od izuzetnog značaja da imamo lepo uređeni centar i to smo i želeli. Nadam se da ćemo u toku 2022. zaista uraditi Dom vojske i na taj način dobiti centar grada među lepšima u Srbiji. Dakle, Pirot ima jedinstven centar grada u Srbiji, među lepšima u Srbiji. Imamo dva velika trga, trg između ta dva velika trga sa ugostiteljskim radnjama, sa trgovinama i lepo izaći u centar grada. Ajde da nam bude svima lepo. Od sadržaja će biti dodat neki mali mobilijer. Vidjet ćemo sa malo zelenila da oplemenimo ovaj prostor. Dakle, to ćemo sad pažljivo raditi. Ono što smo hteli da uradimo u roku i pre zaista zime ili nekog snega, jeste da uradimo podnu oblogu i da ljudi mogu nesmetano da funkcionuju. Sad ove detalje vezano za zelenilo, za cveće koje smo stavili tamo u onom delu trga koji je bliže bankama, to ćemo raditi zajedno sa komunalcem i to će biti u hodu, ali ćemo sigurno oplemenjivati ovaj prostor da bude što je moguće lepše. Organizovat ćemo saobraćaj da ne može više ovde da se voze automobili, dakle na tri ključne lokacije kod banke, ovde kod pošte i tamo kod hotela ćemo postaviti potapajuće stubove, gde će samo moći da koriste eventualno vozila hitne pomoći i vatrogasne službe, svi ostali će biti onemogućeni da to koriste, ali smo naravno u razgovoru sa ljudima koji imaju potrebe da dostave robu, našli načina da kroz ulicu kod crkve, da kod hotela, da ovde iza, tamo kroz ulicu Kneza Miloša, dolaze i da dostavljaju sve što je potrebno u svojim radnjama. Čak ćemo promeniti malo i režim saobraćaja ovde kod Dunav osiguranja, vjerovatno će od crkve do kraja ovog prostora gde je bila ranije Tigar banka biti omogućeno da koriste samo ljudi koji imaju ovde radnje. Ali to ćemo još da vidimo. Mislim da ćemo tu izgubiti nekih 5-6 parking mesta, ali ćemo značajno unaprediti mogućnost dostave robe i onemogućiti dakle da se ovde voze automobili. Zaista nigde u svetu, kroz centar grada, ne možete da prolazite automobilima. To je besmisleno. Pa čak i kada su dostavna vozila. Postoji vreme kada se dostavlja roba i postoji način kako se dostavlja roba.